so we can break apart the heat. Me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know. Ok, veliki pozdrav ljudi, s vama je Ćirić Lasi FG i danas ćemo igrati CS Global Offensive. Dakle, igramo CSGO i pričamo priču iz pravog života. Dakle, šta se dešava u ovoj priči? U ovoj priči se dešava to što... Znači, čekaj, evo lako. Znači, pre svega u ovoj priči smo ja, moj brat, moj najbolji drug Nikola Kondić, Kondom Konda. Znači, postiti njegov kanal, on isto snima CSGO, ali snima kao deathmatch i najbolje pleve snima, znaš. Dobar je kanal, ja sam video pre nekih nedelju dve, link je u deskripciji, subujte ga. Znači, ajmo svi sub taj kanal, znači ajde subite ga, ne vidite ste pičke vrate i subujte mene. Prvo mene pa njega je nek. Nemojte subati njega, mene ne. Šalim se ljudi, subujte i mene i njega i lajkujte njegove videe i moje klipove. Znači, šta mi to 10 sekundi lajkujete sve, meni to puno znači. Kao podrška, znači nastavim da snimam. Znači, imam ime tih hejtera koji neće da me vide ovdje da snimam. Ali namjerno uminat hejterima. Pusti i, dakle, moj brat je dobio, mislim ja sam dobio od poklon, dobio sam od babe kao, taj kao pištolj, da li je, pištolj metkiće, i ja napunio, i moj brat je izvadio i napunio metkiće, i svakom gostu je dolazio i kao sad ćete upucamo ovo ono, i oni su je kao, ajde Marko ne glupiraj se, možda ima metak, neko ćeš povrediti, on kao, nema ništa, kao, nema ništa unutra. I on dolazi do tog mog najboljeg druga, Nikola Kondić, znači rekli smo za njega sad. I Kondić, znaš šta je ovo, i upiri mu onu glavu, znaš. Je kao, aj bro, što radiš, budalo si, normalno kao. I sad se kada pređemo. I opa, može pređemo. I upiri mu on to u glavu, znaš, i da li je sam, da li se samo okinuo onaj prekidač na pištolju. Da li to, kako se to zove, valjda znate ljudi na što mislim. Znači, znate vi na što mislim, znate onaj okidač bre, ono na pištolju, kad klikneš opali metak nje bit. Ako ne znate šta je to, niste za život. I on njemu to raskrvari oko, znaš, počeo onda krvari da plače, da vrišti, jebote, ja bi se drao, ko ne bi se drao da vidi da mu krvav oko. A on mali, ne može njemu ništa, on teo da ga udaralo, ovoj vrat je 4 godine stariji od njega, šta može, može mu popši kurac. I dolazi njegova keva od tog lika od mog druga i gleda kao krvav oko, kao šta je bilo, počela se deri na mog brata, kao ovaj kapuljko mi je pić dalje u oko, i ovaj počela plaća se dere i jebote. I ono... Ali dobro, ono je u toj sekundi trepnuo. Znači ono je trepnuo u toj sekundi. I dobro, na sreću prošao je dobro, ali je bilo tu krvi naravno, jebi ga sad. Ne bude krvi, nije bajka pa da sve bude kako treba, jebote. I... Ono, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ostavite like, share, sub, vidimo se vrlo uskoro sa još jednom pričom iz pravog života. Znači možemo igrati i Samp i pričati priče, ali ono, ovo mi je neko zanimljivije da gledate i da slušate, nego da vozim auto u jebenom Sampu i da pričamo. Mislim, meni je to iskreno dosadno. Ne znam kako je vama to zanimljivo da gledate kako ja vozim auto, zar nije zanimljivije da gledate kako surfujem. Ako je to zanimljivo, nemojte gledati kanal jer ja ne snimam mi se sam, iskreno vam kažem. Znači, ne želim da snimam nešto ja ću raditi što ja hoću, ako vam se ne sviđa, idete lepo unsubscribe, di slike, ja ću snimati sam kad ja budem teo, neću kad mi vi budete rekli, znači, ja sam lepo pitao što hoćete da igramo, ja sam rekao sam da razgovaram o Fusion Gamingu, vas 9-10 je glasalo za to, i horror gameplay je dosta vas, a umjesto horror, ja horror gameplay iskreno nisam teo danas da snimam, jer sam, znači vidjeli ste šta mi se dešavalo sve sinoć, znači imao sam dosta problema, neko mi je udaro na vrata, neko je probao da uđe u moje vrata, znači ustro sam se ko govno. I kad su to probali da uđu, jebote, vidjeli su da ne mogu i otišli su, ali drugi put su oni to, znači prvi put kao ajde mi se kao promaju ono, ali drugi put kad sam vidio, ja su ustro.
Znači, horror gameplay ćemo snimati možda sutra ako ustanem pre 3, znači, stvarno ljudi, ja ne mogu to snimam u 4 popodne, znači, se derem, jebote, svi su tu, ono, svi me gledaju, i ono. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode, ostavite like, share, sub, comment, prešli smo mapu, kao što vidite, znači, vidite da smo specijalci, prešli mapu, evo, prešli smo mapu za 5 minuta, čekaj, evo da slikam. I ono, to bi bilo to, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da se sviđa, ako vam se sviđa, ostavite like, share, sub, mi se vidimo u sljedećem klipu, vidimo se vrlo uskoro, do tad, veliki pozdrav, braćo, i vidimo se, like, share, sub, obavezno, nemoj da vas, znači, subscribe nije virus, verujem, ajde, pozdrav, ljudi, i subite se, kondiću.